Iako je još ranije izgubio sve šanse za opstanak u Superligi, Radnički je pobedom nad Crvenom zvezdom pokazao da slabi rezultati i teška situacija u klubu ne utiču na motivaciju igrača. Isti pristup igri Kragujevčani će imati i protiv Jagodine, koja je serijom loših rezultata u drugom delu sezone došla u situaciju da strepi za opstanak u Superligi. Sigurno Jagodini nećemo dozvoliti da ovde dođe da uzme bodove. Znamo ko su, znamo šta su. Moji momci su pokazali tokom celog prvenstva da znaju da se bore, da znaju da pokažu želju i htenje. To će dokazati u subotu, iako je to mnogo mlada ekipa. Ja ne sumnjam ni jednog sekunda u njih. Znam koga trenam, znam koga vodim, a Jagodina nek razmišlja kako da nas pobedi. Teška situacija u klubu odrazila se i na igrački kadar, pa su čak osmorica fudbalera napustila klub. Isto toliko igrača neće nastupiti protiv Jagodine zbog povreda i žutih kartona. Zato će priliku da se dokažu dobiti igrači iz omladinskog pogona. Pokazali smo i protiv Zvezde da nikom ne dajemo bodove, ali ako to pogotovo u kući igraćemo čvrsto i nadam se da ćemo upisati nova tri boda. Nama to ne znači ništa u toj borbi za opstanak, ali ima tu nas mladih igrača koji ćemo probati da se dokažemo sutra šefu stručnog štaba i nadam se da će nam to dobro doći u nastavku naše karijere. Jagodina u veoma lošu igru poslednje vreme, veoma loše rezultate predstavlja. Mi ćemo sigurno izaći da ih nadigramo i osvojimo sva tri boda. Atmosfera u ekipi je odlična, naravno posle pobede nad Crvenom zvezdom. Utakmicu preposljednje kola Superlige fudbaleri Radničkog i Jagodine odigraće sutra na stadionu Čikadača. Početak je u 17 časova.